Dakle, ovog vikenda košarkaši košarkaškog kluba Ratnici istrčavaju na teren. Derbi utakmica, u prvom kolu kažu odmah derbi utakmica, ali ono što je lepo i što je fantastično, to je što su osmislili da ona ne bude samo sport, da nema samo sportski, već da ima i humanitarni karakter. 100 zastava, zastavica za 100 osmeha. Te zastavice izgledaju ovako, evo, osmeh je i na mom licu. Šta zapravo to sve znači? Pričamo o košarci, ali pričamo i o akciji. Sa mnom u studiju Saša Damjanović, trener. Dobar dan, Saša, dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu, bolje. Tu je Andrija Simović, krilni centar, košarkaš. Dobar dan, Andrija, dobrodošlica velika i vama. Jako mi je drago što ste danas moji gosti. Napred Ratnici, jel? Baš tako, samo moram da vas ispravim, 1000 osmeha. Aha, šta sam rekla, 100? A 1000 zastavica, dobro. 1000 zastavica za 1000 osmeha. Sama inicijativa je potekla od našeg predsjednika kluba. Osmislili smo da, osim toga što je derbi, ajde da kažem, na terenu, igra, u goste nam dolazi ekipa borca koja je trenutno dugo plasirana na tabeli, ideja je da na tribinama i van terena utakmica bude humanitarnog karaktera. Pre svega imamo, ajde da kažem, veliki razlog, zato što je jedan naš igrač, nažalost, oboleo, Mali Jordanov, tako da trenutno je na lečenju u Italiji. Nadamo se da će to biti sve kako treba i sva prikupljena pomoć u ovom humanitarnom delu bit će uplaćena Nurduru, koji će dalje realizovati za onkološku kliniku ovdje u Nišu. Aha, dečju onkološku. Dečju onkološku kliniku u Nišu. Aha, veliko bravo. To je cilj Nurdura od ove akcije. Veliko bravo, zaista, na tome. Dakle, svako ko dođe na utakmicu dobit će zastavicu, on treba da uradi šta, da stavi novac? Generalno, niko neće imati obavezu. Dobro. Na našem štandu bit će propagandni materijal u vidu zastavice, u vidu promoterke koji će deliti te zastavice. Pored našeg štanda stajaće štand Nurdura sa kutijom. Svako ko je koliko u mogućnosti moći će da ubaci pomoć u vidu financija. Veliko bravo, zaista. Dobro, ajdemo sada na nastavak sezone. To je prva utakmica, tako, prvo kolo ovog drugog dela. Prvo kolo ovog drugog dela. Mi smo dovoljno u Leskovcu zaista bili naivi, onako, 36 minuta smo vodili. Imali smo u nekom trenutku jedan, ajde da kažem, jedan peh. Povredio nam se Marko Simić, koji ceo do ovoga, evo, još uvijek se nije oporavio, povreda kolena je u pitanju. To nas je malo onako poremetio u nekom ritmu i izgubili smo 7 razlike na kraju. Znači, vodili smo 36 minuta sa nekom, ajde kažem, ubedljivom igrom. Oni su ista ekipa, mi smo pojačani ove sezone, to je tog prvog dela, dolaskom prvo Tadije Simića iz juniora, a onda Darka Trajkovića, jednog od, s ovom mogu da kažem, najboljih centara lige koji je bio nosilac igre u Panterima. Tad je došao iz juniora, isto kao jedan od vodećih igrača u junioru. Tako da, što se ekipe tiče, momci su u pogonu već od 3. januara. Znači, imali smo nekih 7 dana pauze. Već smo u najvećem onom nekom trenažnom procesu. Rađeno je sve šta je trebalo da se uradi kao priprema za utakmicu. I evo, ovom prilikom i da pozovemo sutra publiku u 16:30, odnosno 16:30, kao osnovne škole Duško Radović. Da dođe, jer jeste važna ova utakmica. Mi smo četvrti, je li tako? Tako, mi smo četvrti, a borac je drugi. Borac je drugi. Tako, derbi prvenstvo, mislim. Kolika je razlika između nas i njih? 3 boda. 3 boda, da, nije to ništa strašno. Pobrano blizu, da. Pa da, nije to apsolutno ništa strašno. Ajde sada, koliko Simović imate u ekipi? Simovića, a Simović imamo jednog. A jednog, a Simića, dobro, onda. Simića i Simovića. Dobro. A onda Andriju, da, Andriju Simovića da uključimo. Andrija, evo, ti si, došao si na početku prvog dela sezone. Da, da. Je li tako? Naše Niško dete, otišlo da ovde sa 16 godina, obišlo svet, pa se vratilo u Ništa, jako lepo. Kako tebi delo, evo, imali ste pripreme, kreće drugi deo sezone, jeste spremni? Jesmo, na kraju prvog dela sezone malo smo odmorili, uzeli slobodno nekoliko dana i kao što je trener već rekao, od 1. januara smo u pogonu, spremni, radimo i ono što je najbitnije, nismo povređeni, bez povreda, osim Marka Simića koji je u prvom kolu na samom početku sezone se povredio i pitanje je kad će se vratiti. Takođe, eto, prvu utakmicu protiv borca, igrali smo tamo. Izgubili smo u vrlo neizvestnoj završnici.
Marko se povredio, a kapitin ekipe nije igrao prvu utakmicu, koji je sada sa nama. Aha, tako da smo jači za kapitena. Aha, da. Dobro, pa i nekako zamerili su nam se, jel da? Treba pa, da... ipak je to derbi, da, Niš Leskovac. Jel da? Jeste. Dobro, kako deluje ekipa sada? Imate dva nova momka. Koliko sad to, treba da se uigra, treba da prođe vreme ili to sad svako zna svoj posao, nije... Da, Tarija Simić je došao pre par kola, tako da je on već uigran, a pomenuti Darko Trajković iz Vranja je, ovo će mu biti prva utakmica, prva zvanična utakmica, odigrao je jednu prijateljsku. Tako da mislim da smo spremni, treniramo već neko vreme svi zajedno i što se uigravanja tiče, mislim da će sve to doći na svoje već prvu utakmicu. Pa jeste, vi ste vi sve, iskusni ste vi, kakva je atmosfera u ekipi, to je važno. Atmosfera je odlična. Jel jeste? Moram da priznam da je super, momci su spremni i mislim da sa nestrpljenjem svi jedva čekaju sutra. Aha, pa jel onako ima, da ste navruženi, onako moramo da vratimo sad borcu. Pa mora. Da, to mora, tako, to tako ide nekako. Bilo je koliko, četiri utakmice koje smo izgubili u prvom delu, probat ćemo sve četiri da vratimo u drugom delu, naravno. Jel da, pa... Svakako. Jel se to sad tako nešto razmišlja, Saša, ili to je bez veze da se tako razmišlja? Igrate svoju igru, nije... Ne, igramo utakmicu za utakmicom, svakako jako je to bitno reći, prvo zbog nekog psihičkog aspekta i svakako razmišljamo da imali smo četiri poraza, ajde da probamo da imamo za početak jedan manje, a to je borac sutra. Pa onda da vidimo da smanjujemo još. Dobro. Kako će to da ide. Aha. Za početak je to utakmica sutra, pa da krenemo sa... Kako vama izgleda kao treneru ekipa? To je jako važno, Andrej, sa što je rekao da su svi zdravi. Apsolutno. Meni kao treneru je sada problem, po znacima navoda problem, zato što imam na raspolaganju 15 igrača. Aha, dobro. Ništa mogu da konkurišu 12, čak tu imamo i neke juniore koji treniraju sa nama. Pa njih 16-17. Dobro, tu uvek radite i to je jako dobro. Da, i to je dobro. To je jako dobro. Mi te juniori iskidamo, ali to su generalno sve momci koji su već izašli iz... Pa im je prva godina seniorska, ili su sada, ono, na ivici juniori, seniori. Mi tu zaista imamo 3-4 momaka koji treniraju intenzivno svakog treninga. Pravimo i ovo je sada, slobodno mogu da kažem, selekcija u ovom drugom delu za nešto što nas čeka od leta. A to ćemo u nekim drugim emisijama kad dolazimo. Zašto? Ja već sam zinula da pitam šta je to od leta. Pričat ćemo letos. Aha, dobro. Pričat ćemo letos, ništa unapred, pričamo utakmici sutra. Utakmica za utakmicom samo. Utakmica, koliko se zapravo sada vi spremate baš za utakmicu sa borcem? Je li to sad se gledaju snimci ili se trenira, igrate vi svoju igru? Cilj je da nametnete svoju igru, pa oni neka razli... Cilj je prvo da... Ajde da kažem još danas da odradimo jedan trening, da budemo zdravi. Dobro. To je prvo jako bitna stvar. Drugo, mi radimo scouting koji svako od igrača dobije. Tu su neke kretnje njihove, karakteristike igrača. Svako od igrača to dobije, pročita. Konkretno na jednom od treninga ove nedelje postavimo. Prođemo kroz tu neku odbranu vezano za te njihove akcije. Ali je gro igre na terenu i gro treninga je posvećen našoj igri, našem igravanju. Pogotovo zbog malo prepomenutog Darka, a i generalno takva je priča u košarci da što više igre znači i bolje igra na terenu posle na samoj utakmici. Dobro. Andrija, ti si sa momcima od letos, ili tako? Da. Od avgusta. Od avgusta meseca. Dobro, pre toga, zaista, evo malo pre kada sam čula kakva je tvoja karijera, zapravo Niš, pa Mega, ili tako? Da. Pa onda Španija. Jeste. Pa igrao si sa Jokićem, sa Jaramaz. Da. Aha, sa njim si igrao i evo opet si se vratio ovde kod nas u Niš. Ajde, jako si mlad otišao. Pa jeste, da, sa 16 godina, tako da. 16 godina. Dobro, kakvi su ti veliki igrači? Kakav je Jokić? Pa, znate kako, samim odlaskom u Megu sa 16 godina i u tom trenutku u Megu je došlo puno dobrih igrača iz Srbije i svako se je postavio maksimalno profesionalno. Tako da, u tim nekim ranim godinama nije ni bilo neke razlike što se profesionalizma tiče. Dobro. Da, svi smo došli tu da se borimo za svoje mesto. Dobro. Tako da su svi davali maksimum, svi su bili na najvišem nivou, a to ko je gde završio posle, to je već... Dobro, to ima malo i sreće, tako, od mnogo faktora zavisi. Da, ali rada, naravno. I normalno. Sreća, rad, puno stvari treba da se poklopi.
Aha, dobro. I nakon Mege odlaziš u Španiju, ili tako? Nakon Mege godinu dana Vršac, pa onda Španija. Aha, Vršac pa da. Španija. Kako izgleda rad u Španiji? E se razlikuje? Pa, jeste, drugačija košaka. Dobro. Igraju brže, igraju, mnogo više šutiraju, više se igra jedan na jedan. Prljavije. Prljavije jeste, dobro, Španci su tako, poznati znam, po tome, dobro. Da. Zamerili se nama, bilo tako, Saša? Dobro. Ali interesantno, stvarno. I dosta je, nekako je fizički napornije nego kod nas. Mi igramo malo sporije, trudimo se da više... Inteligentnije igramo, da dobro, da, tako to je. To sam teo da kažem. Aha. A Španci trče i šutiraju. Kao Amerikanci. Pa da, slično. Ja zato ne volim naša NBA ime, nekako lepše mi je ova naša evropska košarka. Dobro, i posle svega toga rešio si da se vratiš u Ratnike, jesam, jel? Jesam, zato što, znate kako kažu, kući je ipak najlepše. Dobro. Kući je ipak najlepše. Trener i predsednik kluba su me prošlo leto pozvali da se vidimo, da porazgovaramo oko eventualnog dolaska u klub. I posle prvog razgovora znao sam da je to prava sredina u kojoj želim da nastavim da igram, u kojoj će mi biti lepo, u kojoj sam siguran da će mi biti lepo. Poznajući njih dvojicu, znao sam kakva sezona nas čeka i koliko će se potruditi u toku sezone da nam obezbede sve što je potrebno da napredujemo i da napravimo određeni rezultat koji smo zacrtali, tako da mislim da uopšte nisam pogrešio. Ja sam ubeđena da nisam. Pa moraju Niša da se razvije košarka. Naravno, je, naravno, mislim, slažem se. Zaista, ja sam malo ljuta na sve ovo priče. Ja verujem da ja tu temu pokrećem kad god se vidimo, Saša, jel da? Uvek pokrećem. Štete da jedan ovoliki grad nema eventualno minimum prvoligaša, a možda čak i aba ligaša. Tako je, aba ligaša, zašto da ne, zaista imamo... Uslove imamo, infrastrukturu imamo... Talente imamo, ljude imamo... Tako je. Da sretimo mi našim Ratnicima, ja verujem da ćemo i mi njih uskoro da gledamo u ovaj, kako se zove... Za početak može i u Kupu Koruća. Ja ne znam Niška ekipa kada je igrala u Kupu Koruća. Igra Konstantin pre... Pa je kol, to bilo pre 100 godina. Pa nije pre 100 godina, pre... Kako nije? Pre korone, ja mislim da je bio. 2018-19, ja mislim da je tako ja nešto. Ja mislim da je ranije, ali ajde ne, da... da okvirno. Da, pošto ja sa godinama nisam baš nešto... Koje su ambicije sada? Ambicije sada? Generalno da završimo sezonu, nadam se, jedno mesto makar. Makar uspešni, da budemo eto treći, da budemo ili sigurno četvrti ili treći. To je svakako plan kluba, pa ćemo videti po završetku sezone u dogovoru s upravom kluba, na čelu sa predsednikom kluba Goranom Kovčićem, koji su planovi, koje su ambicije za sledeću sezonu, pa ćemo naspram toga praviti i roster ekipe. Svakako fokus će biti na ovoj ekipi koja je sada, ali opet u zavisnosti od ambicija moramo biti svesni da sa ovom ekipom, eto, treći smo četvrti, znači fali nam nešto da bi bili prvi. Aha, dobro. Ipak, ono, mislim, pričamo sada realno i po rezultatima i po svemu. Možda nam te ekipe ne leže, možda su jedan, dva igrača kvalitetni u drugim ekipama, ali opet pokušat ćemo da budemo tvrdorak sad u drugom delu svakoj ekipi. Pa dobro, ja znam kako vi dobro radite, tako da verujem da će to tako i, da će to tako i biti. Saša, dobro, prvi je Borac, sledeća sa kim igramo? Idemo u Zaječar, ekipi Bina, pa onda nam dolazi ovde ekipa Jablanica iz Medveđe i vikend pred kup igramo opet gradski derbi sa prvo plasiranom ekipom Košarkaške klube Niša. Dobro, sve utakmice igraju se u Miki Antiću? Ne, u sali Duško Radović, da. Dobro. Da, sve utakmice igramo kao domaćini. Neki naš... Ali ima tamo ovaj, onako dosta mesta za publiku? Evo, ja sad pokušavam pa, kapacitet sveti... hale je 1000 mesta sedmično. 1000 mesta. Mm-hmm. Znači, ona je u svoj gesu tribine. Dobro. Iza jednog koša i duž paralelne linije iza klupa je 7-8 reda tribina ima. Tako aha, da ima zaista tako dosta, može da se, dobro. Da, 1000 ljudi ima može da se... Dobro, znam pouzdano pa, da dolaze da vas gledaju. Evo, moji momci dolaze da vas gledaju. Mi generalno imamo... svoju neku publiku koja dolazi uvek. Moram da napomenem da i kolege koje treniraju i rade sa decom u mlađim kategorijama, zaista na svakoj utakmici, opet je sada, kada smo u sezoni, je malo problematično, ti momci igraju isto utakmice, ali kada je van sezone, kada je ovako, njima, ajde da kažem, van sezone,
zaista se trude da pozovu sve svoje igrače, da ih okupe, da dođu zajedno kao grupa, da sede na tribinama i da daju podršku seniorske ekipe. Dobro, pa i to je... Onako da se, ajde da kažem, da se zbliže uz klub. Opet pravili smo i neku akciju letos Ratničke na Kameničke, gde je bilo predstavljanje seniorske ekipe, gde je bilo oko 180, skoro 200 klinaca iz kluba, gde smo pravili druženje seniora sa tim klincima. Pa je Andrija i ti stari, uslovno stari, seniorski igrači su bili, svako od njih dobio po 7-8 igrača, pa su se oni uprobili ulozi trenera. To je recimo bilo onako malo interesantno. Aha, kako bilo Andrija? Pa, boga mi, nije lako biti trener. Jer slušaju, nije lako biti trener, jel da? Nije lako biti trener, da, pogotovo u mlađima. Jes, mogu da zamislim, jes. Dobro, hajde pozovemo sada sve, zaista, da dođu. Kada, koliko sati? Ovim putom je poziv za sve ljubitelje košarke u Nišu. Sutra, subota, 20. u 16.30, početak utakmice. Od 16 sati je već u hali postavljeno sve vezano za humanitarnu priču. Pozivam sve ljubitelje košarke da dođu, podrže prvo humanitarnu notu, a onda, ja se nadam, jednoj dobroj utakmici na terenu. A onda da podrže i košarkaše Ratnika. Koliko je to važno, Andrija? Izuzetno važna utakmica. Uvek kažu da je prva utakmica u sezoni najteža, tako je i prva utakmica na polusezoni najteža, se počne kako treba. Dobro, ali koliko je važno i da imate podršku, je li to nosi ekipu? Apsolutno, da li ima to veze, ili da? Mislim da je bilo nekoliko utakmica koje ove sezone ne bi dobili da nije bilo publike i tog vetra u leđa, kako se kaže. Publika je šest igrač. U nekim situacijama ja čujem, obično nemam neki osjećaj, jer sam fokusiran na samu igru, ali osetim i vidim po energijima maka na terenu da im publika znači. Pogotovo, ne znam, neko povlačenje, time-out kad bude ili nešto, publika ih malo razgao i posle time-out je skroz druga priča. E, pa dobro, ajde onda svi sutra u Duško Radović idemo da bodrimo Ratnike, da šaljemo i mi osmehe i da mašemo zastavicama i da pomognemo i Nurdor, ali da pomognemo i da dobijemo mi taj borac. Dosta im je bilo jednom u prošlom delu sezona, je li tako? Baš tako. Hvala mnogo što ste danas bili moji gosti. Saša Damjanović, trener, Andrija Simović, košarkaš, košarkaški klub Ratnici je u pitanju. Bili moji prvi gosti, muzika u nastavku, pa se vraćamo.